Moje ime je Jelena Bogatović, ja sam izvršni direktor Srpske asocijacije menadžera. Mi smo zapravo jedan od organizatora sajma preduzetništva koji će biti organizovan u Subotici u četvrtak 10. decembra. Ovaj sajam preduzetništva zapravo je organizovan u okviru projekta koji se zove Šansa za novi početak. Taj projekat provodi Srpska asocijacija menadžera i DNA Communications. Moj kolega Dejan Radžić je ovde sa mnom, a ovaj projekat zapravo finansira Američka agencija za međunarodni razvoj, odnosno USAID. Pošto ću ja biti ovde u ulozi i malo moderatora, ali i govornika, sad bih pustila zapravo Dejana Radžića, jednog od partnera na ovom projektu, da malo više kaže o projektu, a ja ću zatim ovom preduzetničkim sajmu. Izvoli Dejane. Hvala. Hvala još jedan put svima, hvala domaćinima što su nas na ovaj lep način ugostili, što su organizovali konferenciju za štampu. Moja uloga je da vam prezentujem šta je to projekat Šansa za novi početak, čim povodom mi dolazimo u Suboticu i danas i prethodnih nedelja i ono što je najvažnije u četvrtak na sajam preduzetništva. Naime, projekat Šansa za novi početak je kreiran sa ciljem da napravimo dodatni impuls i putu ka preduzetništvu u Srbiji. Kada kažem impuls, usmereni smo kako na mlade koji bi su, ako mogu tako da kažem, i najinteresantnija ciljna grupa vezana za preduzetništvo, ali tako i prema onima starijima koji možda upravo ovih dana i ovih meseci će tragati za nekom svojom šansom za novi početak, da li zato što i dalje razmišljaju o tome šta je to moguće njihovo zanimanje, ali moram da pomenem, i to jeste bio jedan od razloga za kreiranje ovog projekta, to je činjenica da u narednim mesecima jedan broj naših sugrađana će ostati bez posla i uz određene otpremnine, i kada smo kreirali ovaj projekat, upravo smo se vodili nekim iskustvima iz prethodnih godina, da ne kažem decenija, kada su te šanse na neki način propuštene. Pričamo o slučajima kada su ljudi svoje teško stečene otpremnine praktično potrošili u redovnoj potrošnji. Novac je otišao za kola, frižidere, televizore i tako dalje, da bi onda nakon nekoliko meseci bili ponovo na početku, samo ovog puta bez kapitala i bez radnog mesta. Ono što je naš cilj, to je da damo taj impuls preduzetništvu i da ukažemo ljudima da postoji neka šansa da traže svoje buduće zanimanje i svoj posao za sebe i za članove svojih porodica, ne samo kroz buduće zaposlenje, već i kroz šansu koju daje preduzetništvo. Šta kroz ovaj projekat radimo? Ono što je osnovna, ako mogu tako da kažem, aktivnost ovog projekta, izlazimo pred ljude sa konkretnim predlozima šta su to preduzetničke inicijative, odnosno šta su to, da pojednostavim još dodatno, ideje budućih, ako mogu tako kažem, firmi koje oni mogu da otvore u narednom periodu, vodeći se parametrima njihovog obrazovanja, vodeći se parametrima njihovog radnog iskustva koje su imali u dotadašnjem periodu i ono što je možda i najvažnije, vodeći se lokalnim tržištem i kapitalom koji oni mogu da investiraju u to novo zanimanje. U svrsi toga kreirali smo jednu bazu preduzetničkih inicijativa, krenuli smo sa 150 preduzetničkih inicijativa koje su podeljene u četiri kategorije, to su kategorije poljoprivrede, proizvodnje, trgovine i usluga, i želimo da ljudi inspirišemo da počnu da razmišljaju u ovom pravcu. Znamo da to nije početak i kraj cele priče i upravo zbog toga u ovom projektu uključeni su lokalni partneri. S jedne strane, lokalni partner ovog projekta, pored osnovnog partnera USAID-a, je nevladina organizacija ENEKA, koja je se dokazala u prethodnim godinama, jer je praktično pomogla oko 1300 firmi kroz posticaj upravo ka preduzetništvu. I naš kolega Miljuje Jovanović, nadamo se da će svakog trenutka stići, javio se da ulazi u ovaj usluge. Ali sa druge strane, ono što moram da napomenem, to je
Ono što nam je jako važno, to su lokalni partneri koji dolaze baš iz mesta u kome radimo ovaj sajmok. Sajam u Subotici će biti treći sajam koji organizujemo. Organizovali smo sajam preduzetništva u Nišu, organizovali smo sajam preduzetništva u Kruševcu, evo nas sada na severu Srbije u Subotici. Jako je dragoceno, jako je važna pomoć, kao što rekao, lokalnih partnera, pre svega lokalne samouprave, koja je verovatno i jeste taj motor lokalni u smislu posticaja prema preduzetništvu, ali ne smemo zaboraviti sve one organizacije koje 12 meseci, 365 dana godišnje se bave ovim poslom i pre nego što smo mi došli i nakon što ćemo otići, tako da oni su ti koji će nam pomoći u ovom organizaciji ovog sajma, ali ono što je takođe jako važno, oni su ti koji će prezentovati i ono što su njihove aktivnosti. Dakle, i da zaključim sa ovim delom, svrha projekta Šansa za novi početak je da ukažemo ljudima da u preduzetništvu postoji mogućnost za zaposlenje njih samih u budućem periodu, kao i članova njihovih porodica, i mi kroz projekat im dajemo konkretne predloge šta su to mogući poslovi koji oni i njihovi članovi njihovih porodica mogu da se bave u njihovom periodu, u narednom periodu, i takođe dajemo im osnovnu edukaciju, šta je to što oni trebaju da urade, na što trebaju da obrate pažnju, šta je to što treba da postignu od svojih ličnih kapaciteta da bi došli u situaciju da otvorete firmu. Hvala, Nenad. Kao što je Dejan Rančić rekao, ovaj sajam u Subotici u četvrtak će biti treći sajam koji smo organizovali. Prvi je bio u Nišu 24. novembra i drugi je bio u Kruševcu 3. decembra. I taj sajam, kako to izgleda, zapravo tokom dana zapravo svi građani i svako ko je zainteresovan za preduzetništvo je slobodno da dođe. Mi smo imali oko 200 do 250 posetilaca po sajmu u ova prethodna dva grada. Na sajmu su izložene, pored ovih i preduzetničkih inicijativa koje su prikazane i u ovoj brošuri i koje se tamo nalaze, posetioci sajma dobijaju edukativne materijale, dobijaju savete od naših lokalnih partnera i što je najbitnije, mogu da čuju direktna preduzetnička iskustva od svojih sugrađana koji su već pokrenuli biznis i uspešno se bave njime i uspeli su da zapravo nađu zaposlenje za sebe i za članove svojih porodica. Ono što je jako bitno, kao što Ideja rekao, je zaista ta saradnja sa lokalnim organizacijama koje već duže vreme i podižu taj preduzetnički duh u Srbiji, imaju programe koje za podsticaje preduzetništva. I ono što mogu da kažem ispred Srpske asocijacije menadžera, da je preduzetništvo i za nas prioritet, ne samo što je i vlada zapravo proglasila 2016. godinu za godinu preduzetništva, već i u našoj misiji je da zapravo podstičemo razvoj privatnog sektora, da se ljudi okreću i privatnom sektoru i sopstvenom biznisu, a ne možda da traže i očekuju zaposlenje samo u državnom i javnom sektoru. Jedan zapravo od glavnih partnera ovde u Subotici jeste i grad Subotica, bez čije pomoći ovaj sajam u četvrtak ne bi bilo moguće realizovati. Mi smo se na sastanku upoznali zaista sa sjajnim programima koje grad već provodi, a ja ću zamoliti pomoćnika gradonačelnika Subotice, gospodina Ljubina Hristova, da zapravo kaže zašto je toliko bitno da se okrećemo i preduzetništvu i šta je to što je grad već radio po tom pitanju u prethodnom periodu. Izvolite. Hvala lepo. Manje više vama je sve poznato do sada koje smo inicijative, aktivnosti sprovodili, i ako ste primetili, stalno nastojimo da to bude uvek nešto novo i da sve ono što je aktuelno, a nije vezano za našu regiju, da dovedemo i da učinimo dostupno i našim sugrađanima. Stvari su veoma jednostavne i proste. Treba što više dati mogućnosti i što više ljudima ukazati na neke mogućnosti koje to nisu im svakodnevne, a da bi mogli da okrenu svoj posao, da mogu da se zaposle, jer od toga, kako ja to stalno ponavljam, svi imamo koristi, i lokalna samouprava i oni sami, a automatski i zajednica je na neki način i bogatije sami tim što su ljudi više uključeni u posao i više rade.
Da je to do sada imalo koristi od svega toga, jeste i činjenica da mi imamo konstantno smanjenje broja nezaposlenih u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. To je neto ujedno i odmah kažem da je jedan od partnera na ovom zadatku iz lokala, znači Nacionalna služba za zapošljavanje, s kojima imamo jako dobru saradnju i mi smo posle dužeg vremenskog perioda sišli ispod 10.000 nezaposlenih, odnosno 8.849 tačno za novembar, i da je činjenica takva da su se zaista oni zaposlili jeste iz naše poreske uprave koja je na lokalu informacija da je povećan prihod od poreza na zarade. Što znači da je to zaista i zaposleno, jer ajde ta evidencija može se uzeti da li je potpuno tačna, nije tačna, ali je povećan broj zaposlenosti. S druge strane, mi smo za ovaj projekat pozvali i ostale partnere, tu će uzeti učešće i Nacionalna regionalna razvojna agencija, tu će uzeti učešće udruženje preduzetnika, pošto su oni direktno izinteresu najviše, Nacionalna služba za zapošljavanje sam spomenuo. I vidite, ja u zadnje dve godine jako puno forsiram i jako puno radim na tome da se škole i školstvo uključi u preduzetništvo. Jer to su ti mladi ljudi koji sada počinju sa tom maštom i onda često puta znaju od nas koji smo duže vremena i u privredi i u tim sektorima, koji često puta znaju da ujutru da nama skrenu pažnju i da nam daju inicijative. A to smo do sada mogli da vidimo na prethodnim sajmovima koji su bili privredni sajmovima i prošle i ove godine, gde su ove godine 5 škole uzele aktivno učešće, a svi smo bili prijatno iznenađeni sa njihovom kreativnošću koju su tamo pokazali. Pored toga, šta smo još preduzeli? Evo da vas prosto i upoznam da, znate, mi smo nedavno završili snimanje emisije Moj heroj, koja se sada treba samo da se uvrsti u program spuštenja prvog RTS, prvog programa Radio televizije Srbije. I od 15 epizoda koliko će biti emitovano, uspeli smo mi od onoga što smo prikazali, što smo pokazali, da i Subotice budu 2. I jedno će biti i Subotice 2 epizode. Tako da, sve ove aktivnosti koje uzimamo na poboljšanje, koliko zakonski okviri nam dozvoljavaju i omogućavaju, dosta su prethodno kukali, plakali, da nemamo ni puno ingerencije, ali od kukanja i plakanja nemamo ovaj izlaza. U tom cilju, evo ja samo svak trenutku očekujem da Milivoje stigne, pa i da njega također predstavim i da se zahvalim, jer zahvaljujući i nevladine organizacije s kojom ste se upoznali i prošle godine i pretprošle godine, mi smo par miliona našim privrednicima omogućili ne kreditiranje u pravom smislu, nego nabavku opreme. I sve ove inicijative ćemo i dalje da podržavamo i dalje ćemo biti ti koji će i tražiti, a uvek primati sugestije i dobronamerne ovakve stvari koje mogu da svima nama budu koristiti. Postoje, ako imate još koje pitanje, mada mislim da manje više vi ovdje znate šta se dešava kod nas. Hvala vam. Hvala gospodine Hristo, vi ste pomenuli dve ključne stvari koje su nam također jako bitne, a to je da se za tema preduzetništva zaista da se krene i u školama. Činjenica je da sad na fakultetima se ta tema ne obrađuje, tako da se nadam da će i sa ovim se taj vizibilitet preduzetništva i značaja povećati. Također, nadamo se da ćemo za godinu dana, onda kad dođemo ponovo u Subotu nakon završetka projekta, vidjeti da je taj broj nezaposlenih još manji, odnosno da je broj registrovanih preduzetničkih radnji u Subotici veći i da se nadam da smo i mi malo tome doprineli. Kao što je gospodin Hristov rekao, zaista saradnja i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a posebno sa Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj grada Subotice, tako da bih zamolila gospođu Melindu Nađ Kišareš da se obrati i kaže kako vi doprinosite za to preduzetništvo ovde na lokalu. Izvolite. Hvala lepo. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj zapravo je jedna kancelarija kao one-stop shop gde bi mogli budući preduzetnici da dobijaju te prve informacije
kako zasnivati preduzeće, odnosno koji su to nekih 10 koraka, kako mi to zovemo, koje možete naći na sajtu subotica.invest.com. I naravno sve ostale aktualne konkurse koji su na državnom nivou, odnosno eventualno neke partnere možemo da ponudimo našim preduzetnicima. Ono što mislim da je važno naglasiti da ovaj projekat koji radite sa USAID-om meni lično je izuzetno interesantan zato što prvi put mi zapravo se bavimo sa podizanjem tog nekog preduzetničkog duha u ovoj sredini i u ovim teškim vremenima ja mislim da je to jako, jako bitno da pogotovo mladi ljudi, a isto tako i ajde da kažemo, naši sugrađani u najboljim godinama kada postaju nezaposleni da ne gube taj tu nadu, odnosno taj duh, da i oni vrede nešto i da stvarno imaju neki kapacitet, neko znanje koje de facto vredno na tržištu. Mi kao kancelarija apsolutno podržavamo sve te aktivnosti. Mi u ovom sajmu ćemo biti stvarno samo da vam malo ubrzamo tu organizaciju, a naravno našim sugrađanima smo tu uvek kada god vam treba. Hvala Melinda. I sad bih zaista dala reč osobi koja je od početka sa nama u ovom projektu, ne samo ovdje u Subotici, već i u Nišu i Kruševcu i nadam se da će tako biti u ostalih 5 gradova. Milivoja Jovanović, koji je program menadžer u organizaciji NEKA, koji se već duži niz godina bavi preduzetništvom. Pa za ovo je jedan korak više. Mi se već 10 godina kao organizacija, kao je NEKA, bavimo se podrškom razvoju preduzetništva i mislim da smo za 10 godina ostvarili veoma velike rezultate. Podržali smo 1370 malih i porodičnih biznisa iz oblasti poljoprivrede, zanata i proizvodnje usluga i sami smo stekli jedno veliko iskustvo koje sad želimo da prenesemo budućim preduzetnicima kako da što lakše i u što manje muka i problema pokrenu svoj posao ili s druge strane pomažemo naravno onima koji žele da prošire taj svoj biznis na jedan viši nivo. Mislim da fokus svih nas u današnje vreme treba da bude preduzetništvo, jer je takva situacija u Evropi, ako malom biznisu je nešto što je postalo kao Biblija i koje god se pravila donosi, koji god propis na lokalnom ili republičkom nivou, on mora da bude u stavu da podržava razvoj malog biznisa. Kod nas je sledeća godina preduzetništva i ono je veoma drago, tako što su svi ovi sajmovi stvarno jedan dobar uvod, jedna dobra priprema da sledeći godin ostvarimo svi mi veliki rezultati i pokrenemo veliki broj biznisa. Kad pričamo o preduzetništvu, mislim da tu treba razlikovati dve grupe preduzetnika. Pre svega one koji stvarno imaju neki prirodan talent, imaju tu taj preduzetnički duh koji sam teramo pokretanje biznisa, ali nažalost postoji ona velika grupa ljudi koji su sticajem okolnosti ili ne mogu da nađu posao ili su ostali bez posla u firmama koje više radi ili ne radi, tako da poseban fokus treba da bude upravo na njima. Mislim da je sajam i sve ove ideje koje će oni moći da vide u četvrtak jako dobar da ih postakne na razmišljenje. Za njih je potrebna ta biznis inkubacija, za njih je potrebna ta podrška, kako u vidu samog pokretanja biznisa, tako u vidu treninga, obuka, savjetovanja i drugih elementa. Program pokreni se na poslu, to radimo u 7. godinu za redom. Mi imamo jedan jedinstven model koji ima rezultat ovdje u Subotici. U Subotici imamo 8 klijenata koje smo do sada podržali u okrugu celom mnogo više. I ono što je jako dobro da smo ove svoje klijente koje imamo u Subotici na dobar način podržali, svako smo gledali posebno, imamo i proizvodnju, imamo i poljoprivredu, imamo i usluge. I taj obuka koja sam naravno, ta preduzetnička obuka je jako bitna, ali naravno i savjetovanje koje mi njima nudimo. Ovo je prva faza, mislim da je sajam i kad vidite neku poslovnu ideju za koju mislim da imate neki potencijal, odnosno da imate neke lične veštine, znanja i mogućnosti da to pokrenete, to jeste prvi korak i od toga se polazi. U drugi strani također veoma je bitno vidjeti da li imate tržište za takvu poslovnu ideju. Tako da ovo, ja to zovem, kad vi imate neku ideju, onda razmišljate da li uđete neku poslu, ne, to se još uvijek zove neko razdiskravanje biznis ideje. Dođete od toga da je vaša ideja potpuno spremna za pokretanje proizvodnje, s druge strane za izlazak na tržište.
I mislim da to iskustvo koje neka ima i naš program pokrenje se za posao jako, jako bitno. Tako da ćemo mi se truditi da i sve budući preduzetnici koji budu podržani u budućem periodu, znači i koji pokrenu svoj biznis, da ih povežemo s našim postojećim preduzetnicima i omogućimo podršku. Povezivanje preduzetnika mislim da, da je danas jako bitno. Svi se žalimo na to da je kupovna moć u Srbiji mala, a mala je, i da je jako teško razviti to znači, u ovom okruženju. Ali ukoliko se preduzetnici udružuju, ukoliko nastupaju prema stranim kupcima na pravi način, mislim da možda za većinu njih treba već ta neko izvozno tržište da bude, da bude glavni zamenik i cilj. Ono što, što smo mi izvukli sad kao neko iskustvo koje smo radili, da je upravo ta podrška koju nudi i, i ovaj sajam kroz ideje, ali ono što nudimo mi kao organizacija, je jako bitno da ljudima da prelome upravo taj način. Da neko vetru leđe i kaže, da, ja mislim da je ta vaša ideja dobra, i mislim da tu svoju ideju trebate razraditi i da pokrenete svoj sopstveni biznis. Pogotovo ako gledamo ove kategorije ljudi koji su ostali bez posla, kod njih je ta, jako oni imaju dosta iskustva i dosta znanja, ta neka volja, odnosno ta neki, ta neki posao da pokrenu svoj posao je jako bitan. Mi ćemo se truditi da i nakon sajma sve one koji budu zainteresovani i koji pokažu želju da, da pokrenu svoj posao, da im damo sve one potrebne savjete kako bi što bolje trebali tu svoju poslovnu aktivnost. Ono što ću još im reći i završavam sa tim je da program pokrenje se za posao koji je pofunkcioniše već 7 godina za redom i ove godine otvoren. Imamo konkurs za 100 novih grantova u vrednosti 2000 evra zajedno sa besplatnim obukama i konsultingom. Mi na ovom sajtu preduzetništva mi ćemo biti prisutni i naši ljudi će davati kako aplikacijone formulare, tako i sve one savjete koje su potrebni kako bi se što bolje to, to popunili prošli drugi krug. I pozivam sve građane Subotice da dođu, i one koji su vrlo blizu početka biznisa, i oni koji su malo više razmišljaju, ali oni, ali i oni koji su već u biznisu, da vide šta je to nešto što možda bude neko njihovo, njihovo buduće proširenje i, i nova mogućnost. Dođite na sajam preduzetništva u Subotici, pružit ćemo svu potrebnu podršku i napraviti dalje kontakte, a za sve one koji nisu mogućnosti slobodno da pogledaju naš sajt www.pokrenjesezaposlo.rs, gde će dobiti informaciju o našem konkursu, pa se vidimo i drugi sajt jako bitan, gde imate sve ove poslane www.novipočetak.rs. Mislim da u kombinaciji ove dva sajta imate sve kompletirano. Vidimo se u četvrtak, hvala vam.